Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u Gradske teme. Na samom početku da se zahvalim hotelu Solaris Resort iz Vrnjačke Banje koji nam je omogućio snimanje večerašnje emisije u ovom prelepom ambijentu. Ali nismo slučajno ovde. Trenutno u ovom hotelu boravi bokser Nenad Stanković, evropski šampion u IBF verziji u poluteškoj kategoriji i vlasnik poseva svetskog šampionata u nekoliko verzija. On je trenutno na pripremama u Vrnjačkoj Banji i priprema se za predstojeći meč sa šampionom Gruzije. On je večeras naš gost. Nenade, dobroveče i dobrodošli u našu emisiju. Dobroveče, bolje vas našli. Nenade, za početak mi recite kako se osjećate ovde u Vrnjačkoj Banji u hotelu Solaris Resort i da li imate sve što vam je potrebno? Da vam kažem, baš sam sad izašao iz spa centra, bio sam malo na relaksu, na masaži, posle jakog treninga koji sam imao danas. Osjećam se lepo, jako mi je prijatno ovde. Solaris je stvarno jedan od najlepših, da kažem, ugostiteljskih objekata u ovom delu. I super mi je ovde, baš sam jako se lepo osjećam. Što se tiče Vrnjačke Banje, jel imate sve što vam je potrebno za vašu pripremu? Naravno, što se tiče uslova, stvarno adekvatni su uslovi po tom pitanju. Čist vazduh, kiseonik, lekovita voda. Naravno, mi kad istrčimo gore trčimo trim stazom prema šumi, pa svratimo malo da popijemo te lekovite vode, izvorne i tako. Prijam. Recite mi, koliko dugo se bavite boksom? Kako ste se baš odlučili za ovaj sport i da li ste možda imali nekog idola boksera kao mlad? Pa sad ću reći, ja se bavim boksom od malih nogu. Još kao klijent sam podigao u klubu u Zemunu, klub se zove Pinki, gde je baš, da kažem, evo kakva slučajnost, šta je život, naš premijer, gospodin Aleksandar Vučić, tad u to vreme bio predsednik kluba Pinki, 97, gde sam ja podigao i prve moje bokserske korake naučio sam u Zemunu. Osvajate velikog broja i priznanja i nagrada. Da li možete neke da izvojite kao posebne? Pa da vam kažem, dosta je bilo tih naših priznanja. Dobio sam recimo da izdvojim vladika Lavrentije koji me kruniso ispred pravoslavne hrišćanske crkve. To je priznanje za sportske rezultate. Predsednik države, Tomislav Nikolić, uručio mi zastavu, našu državnu, isto za uspešne sportske rezultate. Dobio sam takođe priznanje od načelnika generalnog štaba, Ljubiše Dikovića, isto za sportske uspešne rezultate. A što se tiče inostranih priznanja, dobio sam u Berlinu od gospođe Christine Schweizer, koja je iz Nemačkog parlamenta, jedna od vodeće partije CDU, prijateljica Angela Merkel. Ima tu još, da vam kažem, dosta jako lepi i kvalitetni priznanja. Proglašeni ste za najboljeg boksera Srbije u 2014. godini, kada ste imali 4 meča i sve dobili nokautom. Kakav je osjećaj bio? Eto, sad ste me postavili po tom pitanju, to sam zaboravio da kažem, iskreno vam kažem. Pa lepe osjećaj, mene je proglašala profesionalna boksera Federacija Srbije, da sam najbolji u toj godini profesionalni bokser, jer sam pobedio 4 borbe za redom prekidom, odnosno nokautom. Sada se pripremate za bokserski spektakl u organizaciji Srpske bokserske federacije u poluteškoj kategoriji za svetsku titulu. Kako teku pripreme? Da vam kažem, pripreme su jako kvalitetne, paklene. Oko mene tim kvalitetni trenera. Inače se spremam i na Vojnoj akademiji sa specijalnim snagama Vojske Srbije. Dušan Jakovljević, instruktor specijalnih jedinica koji me sprema kondicijalno. Tu je naš aktualni šampion i bivši šampion Jova Pudar. Inače prvak u dva put je bio prvak sveta, treći put je obranio titulu u VBA verziji. Pomaže mi oko treninga i oko sparinga i oko svega. Ja znate, uvek sa pravim timom osvajate sve.
Koliko poznajete protivnika? Protivnika, da vam kažem, gledao sam neke snimke po tom pitanju. Dobio sam dosta tih informacija da je bio prvak Evrope, amaterski, i da ima 25 mečeva i 25 pobjeda. To je ruska škola, vi znate kakvi su Gruzijici. Da. Kvalitetni borci. I ja ću dati sve o sebe, da pobedim protivnika. Posle meča ćemo da se izljubimo, s obzirom da je boks plemenita veština. Gde se održava meč? Meč se održava u Subotici, u hotelu Galerija. Da li očekujete veliku podršku publike? Ba da vam kažemo, taj meč će biti, s obzirom da će biti do 400 gledalaca, to su samo vi pozivnice, da će biti hord diplomata, dosta ambasadora svih država. Program će da vodi moj veliki prijatelj Bule Goncić, glumac naš. Učestvojeće i Žika Zana, Maja Marijana i Sale naš, isto moj veliki prijatelj, Sale Pantović, glumac Kursa Džija. On će isto jednu predstavu ovdje izvede. I tako, samo će biti jedan spektakl neviđeni na ovim prostorima. Kog datuma je meč? 9. aprila. Šta vas očekuje posle ovog duela sa šampionom? Posle ovog meča, ako Bog da se to sve reši kako treba, moju korist, se pobedi, planiramo u julu, kod nas u areni, u Beogradu, meč za prvaka sveta u WBC verziji, za prvaka sveta, gde treba sad da potpišem ugovor sa Francuzima, odnosno i gospodinom iz Francuske, Tirijem. Taj meč će biti možda najskupi do sad koji je održan na Balkanu. U pitanju je finansijski budžet jako veliki, oko 1 milion evra. Od čega zavisi ta vaša pobjeda na ovom sad meču, što ide, zavisi taj meč, ali tako? Naravno da zavisi i ova pobjeda. Bokserski klub Goč iz Vrnjačke Banje ima ovogodišnjeg i višestrukog prvaka države, osvajača zlatne rukavice Aleksandru Drinovaka, koji je trenutno na pripremama u Lazarevcu, gde se sprema za kvalifikacioni turnir u Turskoj, gde će pokušati da se kvalifikuje za olimpijske igre. Koliko poznajete Acine borbe i kako je vaše mišljenje o tome? Da li će Aca uspiti? Kako da ne, Acu dobro znam, baš mi juče bili, da vam kažemo iskreno, na kafici i na piću, popili smo pićence pred dolazak. Poželili smo jednom drugom sreću, pošto on sad ima, odnosno sad je trenutno na pripremama za prvenstvo Evrope, i poželili smo jednom drugom sreću za uspeh. Ja kažem, kakva je slučajnost, tamo sam planirao s tobom da treniram ovdje u Vrnjačkoj Banji, rekao, gdje si sad baš otišao na pripremu. Ali nema veze, sljedeći put kad bude drugi meč, onda ćemo zajedno da se spremamo ovdje. I baš mi je dao i broj telefona njegovog oca, tate, da kontaktiram njega, i pošto oni imaju u sklopu svoje kuće, imaju salu za treniranje, i on kaže, imaš sve uslove kod mene, šta god ti treba. Mislim, Aca je jako kvalitetan momak i vrhunski sportista, i ipak nije lako izboriti se, otići na olimpijadu. To je stvarno za primjer. Koliko ste vi mečeva do sada odigrali, pamtite broj? Pa da vam kažem, 25 mečeva, 25 pobeda. Znači, ni jedan poraz? Pa da vam kažem, ranije sam u drugoj kategoriji, gde sam bio lakši, to su ono prvi se mačići bacaju vodu. Gubio sam, naravno, imao sam par izgubljenih mečeva, ali to je bilo u lakšoj kategoriji. Dobro, a sad u ovoj kategoriji, u mojoj polutečkoj, nisam izgubio nijedan meč. Kako biste vi poruku poslali mladim ljudima? Kakav je boks sport? Da ne kažem, boks je iskreno plemenita veština. Nije sad da ja sad branim moju branšu. Naravno, uvek ima izuzetaka, to je sasvim normalno. Ali boks je jako plemenita veština i dobri su ljudi, kvalitetni. Oni su u borbi,
da kažem, neprijatelji u ringu. Posle ringa su prijatelji. Ja imam dosta mojih s kime se čujem i družim, protivnika s kime sam, koje sam pobeđivao u borbi, i danju me zovu i čujemo se i tako. Čestitamo jednim drugim na rođendan. Koliko puta dnevno trenirate i u toku nedelje imate li pauzu ili ne? Pa znate kako, sad trenutno, kad smo na pripremu, trenujemo dva puta dnevno, a inače, kad nemamo meč, tri puta nedelje. I kako izgleda vaš jedan trening? Evo, recimo sad, da vam opišem sad ovaj trening, recimo, na pripremu. Pre podne ustajemo u 6 sati, istrčimo 10 do 15 km, posle toga odradimo 5-6 rundi šado, to je borba sa zamišljenim protivnikom, šado. Posle šada prelazimo na fukusere, odradimo 5-6 rundi fukusera. Posle završetka fukusera, krećemo da radimo parkour. I naravno na kraju razgibavanje i stezanje. Imate li nekog protivnika kad vežbate? Ko vam je najčešće protivnik? Kad je trening u pitanju? Pa ne, da vam kažem, ne. Ne, ja sve moje protivnike volim. Neka poruka za sve one koji žele da treniraju boks? Pa da vam kažem, poruka je da se svi bave nebitno, da li je to u pitanju boks, bilo koji sport. Treba se baviti sportom, pogotovo sa naša današnja omladina. Ja bih dao neki savjet, što manje na igricama, za kompjuterom, više da se posvete sportu i nekoj edukaciji. Bolje pročitati knjigu i trenirati nego igrati igrice. Jel se slažete s tim? Koliko ostajete u Vrnjačkoj banji? U Vrnjačkoj banji smo do subote. I šta je za vas ostavilo najveći utisak ovdje u banji? Prvenstveno, Vrnjačka banja po meni je najlepša banja u Srbiji, iskreno vam kažem. Ljudi su jako kvalitetni, maksimalno su korektni. Ugostiteljski objekt Solaris koji je jako izašao u susret i pomogao ovim kvalitetnim pripremama. Danas smo baš bili kod predsednika opštine Bobana Đurovića. Jako kvalitetna na prijemu, jako kvalitetna osoba. I tako, želimo sve najbolje u budućnosti. Recite mi, kako ste baš odlučili za Vrnjačku banju i za Solaris Resort? Ko vam je dao tu ideju? Pa da kažem, moj je veliki čovjek koji je deo tima, gospodin Vladan Šporić, inače bivši ambasador koji je radio u Danskoj dugo godina. Po njegovom nagovoru rekao mi, pošto se ja inače bavim gradnjom, gradim neke svoje apartmane i hotele na Zlatiboru i na Kopaoniku. I kaže, Nele, moraš da vidiš obavljeno ovu lepotu, imam dosta tamo kvalitetnih prijatelja, tamo je zdrav, čist fazu, ljudi kvalitetni, priroda, daj da vremo te tamo pripremi, da se adekvatno spremiš i možda u budućnosti nešto sagradiš, neku akademiju. I da vam kažem, jako mi se sviđa, ima prelepi lokacija, možda u budućnosti ovde nešto sagradimo, neki motel, hotel, gde bi bio spa centar i u slopu spa centra neka lepa akademija za treniranje, odnosno za borilačku veštinu. Nade, mi nećemo više vremena da vam uzmemo. Želimo vam puno uspeha u predstojećem meču i u svim narednim mečevima. Hvala. I hvala vam što ste bili naš gost. Hvala i vam. Poštovani gledaoci, bile su ovo Gradske teme. Hvala vam na pažnji i ostanite i dalje uz naš program.